Sjajem. Ja se nadam da će, dok ne dođete na mraz, biti vas još više. Dobroveče i dobrodošli na sada već tradicionalnu manifestaciju Doće Deda Mraza. Ovu manifestaciju organizuju Grad Pančevo, Mesna zajednica Koteš i Udruženje Od gola do gola. Jedan veliki aplauz za njih ove večeri da nas čuju i da nas čuju Deda Mraz koliko nas mnogo ima ove večeri. Ali pre toga, da vas pozdravi prvi čovjek našeg grada, da on zvanično otvori manifestaciju, to je gradonačelnik grada Pančeva, gospodin Aleksandar Stevanović. Ajde njega pozdravimo aplauzom, on zna da li čuje Deda Mraza. Dobroveče svima, draga deco, dva dana su ostala još do nove godine. Drago mi je što smo juče pokrenuli pančevačku novogodišnju čaroliju i što se ona proširila ovde, evo, do kružnog toka na Kotežu. Deda Mraz je stigao juče u Pančevu, iako nema snega, iako su sanke teško klizale, on je došao i juče smo ga zamolili da ostane još jedan dan ovde u Pančevu, da dođe ovde i večeras, te ću da vas zamolim samo za malo strpljenja, celu noć je delio poklone i umoran je, da se malo odmori i siguran sam da će vrlo brzo doći. A vama želim da uživate u pesmi i igri koji su zaista fenomenalni organizatori Udruženje građana od gola do gola pripremili večeras ovde za vas. Želim vam da uživate i da svi zajedno sačekamo da dođe Deda Mraz. Budite srećni i veseli u novoj 2023. godini, a ja vam u lično ime i ime grada Pančeva svima želim srećnu novu 2023. godinu. Šta to lupa? Šta to lupa? Ups, gde sam to ja? U sred grada Pančeva si. A izvini, ko si ti? Ja sam Petuljak Skituljak. Izgleda da sam se izgubio. 31. Dan za radovanje. Ispod jelke su pokloni koje sanjamo svi. 31. je, a nije isti za sve. Neka deca bi život vam sanjaju hleb i krov. Stiže nova godina, navite sadove i svoj deci poklon. Poklonite mir.